Bana, kako teku pripreme za Beoviziju, pesma Cvet sa prokleti, ako se ne varam, ko je radio pesmu, kako su očekivanja? Evo, pripreme vidiš i sama, najopuštenije moguće. tako se pripremam teško da mi je baš onako, vrlo je naporno i poslednjih dana. Mo nema, mislim, šta sad, to je ostalo još par dana do nastupa. Gledam da se što više opustim, da se što bolje odmorim, naspavam, jer to najvažnije za glas. I da budem u što boljem ono, modu. Tako se pripremam, ali što se tiče pesme i autora, to su moji dragi prijatelji i saradnici. Sjajni ljudi i sjajni autori. Mirko Šenkovski Džeronimo je autor muzike i teksta. On je poznati široj publici po svim mogućim hitovima Haleda Bešića u posljednjih 15 godina, ne znam, od Čardaka, od Ja bez tebe ne mogu da živim, Romanije i tako dalje. Pa je sad od Romanije prešao na drugu planinu, na Prokletije, pa ćemo vidjeti sad da li će biti neka nova tema, nova planina, ili o nekoj reci ćemo pevati ili o nekoj šumi, vidjet ćemo. Da li si poslušao druge neke pesmi? Poslušao sam nekoliko pesama, nisam čuo sve. Čuo sam Nedinu pesmu još pre nego što je objavljena, pošto je to već ona promovisala u nekim emisijama ranije. Čuo sam Balku Banu i Bora Dugić, to mi je onako interesantno, jako. Još par pesama, sad ne mogu da izdvojim nijednu posebno. Mislim da je interesantno, da će biti onako šarenoliko i da će biti potpuno različitih stilova, različitih energije, različitih nastupa, što je po mom mišljenju i najvažnije za jedan takav stil. Kaži mi, da li pratiš možda emisiju Zvezde Granda i šta misliš koliko se razlikuje sada od onoga kada si se ti takmiči i koliko je lakše sadašnjim kandidatima pošto imaju mentore? Pratim više na društvenim mrežama, pratim više preko YouTube-a snimke. Ne gledam uživo jer obično sam vikendima ko je kuda i nemam priliku da gledam uživo, ali mislim da je produkcijski ovo možda najkvalitetnije nešto što je rađeno ikad na ovim prostorima. A što se tiče samog nivoa, ajde da kažem, i težine takmičenja i to kako je kandidatima, ja mislim da je njima mnogo teže nego što je nama bilo, iskreno, pošto u generaciji kada sam se ja takmičio nije postojalo ništa, znači niti žiri, ni mentori, ni su propozicije bile takve kao danas, niti je to bilo na toliko visokom nivou i tako organizovano. To je bilo više onako eksperimentalnog tipa jer je bila prva generacija i bilo je u okviru Grandovih emisija postojećih. Ono, pola sata otpevamo šta imamo, za to vreme ide regularna emisija, na kraju se sabiraju glasovi publike i to je to. Znaš, tako da je baš u tom smislu nam je bilo mnogo lakše. Ima nekih planova za neke nove pesme u budućnosti? Ima planova, sad sam najviše fokusiran na ovu pesmu za Beoviziju. Posle toga, kada se malo onako stišaju strasti i kad se slegne sve, planiram da završim, voleo bih tačnije, da završim nove tri pesme. Imam nekih i svojih melodija, imam nešto što već pripremam sa Džeronimom. Ima nekih i postojećih pesama koje čekaju da se smilujem, da ih snimim i završim u studiju, tako da biće dosta toga interesantnog. A ono što je najvažnije, planiram da se maksimalno posvetim i promociji, jer to mi je onako najslabija tačka, rekao bih. Imam mnogo dobrih pesama koje nisu došle do izražaja jer nisam ih promovisao na pravi način.